Ne znam koliko pratite vesti, ja ovde u Egiptu sam malo odsečena, ali iskočila mi je na YouTube-u da je čovek na Cetinju poludeo, nešto se desilo, pobio je ne znam koliko ljudi, među kojima i dvoje dece, svoje ukućane i na kraju izvršio samoubistvo. Sad čitam tamo komentare razne, neki kažu bio je policijska mušterija, komšije su u čudu, cijelo Cetinje u čudu, kažu bio dobar čovek, limar je bio valjda, ne znaju šta se dogodilo. Ja bih na sve to samo imala da kažem da su vremena izuzetno teška, mi nikada ne znamo šta je kome u glavi, nikada ne znamo šta se dešava iza zatvorenih vrata, ljudi kada se prepuste lošim mislima, prepuštaju se nečastivom i tada je sve moguće. Saučešće porodicama, a svima nama neka je Bog u pomoći i ljudi vratite se Svetom pismu, molite se i nemojte piti. Ako možete, izbacite alkohol iz svog